Koju marku automobila najviše volite i zašto? Pa nisam neki, ne primim, ja automobile gledam što se funkcije tiče, kad sam ono, ranije sam vozio Golfa dvojku jer mi treba za tu po gradu, kad nešto, ako mi nešto treba od sela do grada odem, šta će mi, ne znam, kupio sam to Golfa dvojku 87. godište za 900 evra. I još sam nešto uložio, 500-600, da ga malo zategnem, ugradio sam u plin. Posle sam kupio, ovo, kad su počeli da me zovu u Beogradu na ove emisije televizije, kupio sam Passata 2003. godište, tad je prešao 230.000, sad je prešao 300.000. 1.9 Passat, platio sam ga 3.000 evra. Eto, zbog odlaska u Beogradu ne idem autobusom, u početku sam išao, ne mogu da idem Golfa dvojkom, nego sam išao ovim Canisom iz Leskovca, i posle sam kupio to Passat, inače ga ne bi. Da nema odlaska u Beograd, to na televiziji, ovo ono, neka me zovu češće, neka me zovu ređe, ne bi kupio tog Passata, nema šanse, šta će mi auto? Mislim, ja nigde ne idem, gde da idem? E sad, pošto volim da idem po planinama, planiram, možda ću da nabavim neki auto, neki terenac, gledao sam tu razne automobile, gledao sam razne automobile, tako da Lada Niva je dobar auto po terenu, ali od ovih što sam do sad video, vidio sam onaj Toyota 4Runner, on je isto dobar. Gledao sam neki Opel Frontera, isto je dobar terenac, ali najviše mi se sviđa do sada što sam gledao Nissan Patrol. Nissan Patrol. On je ovako najpodignutiji, onako najutegnutiji za po planini, tako da, pošto volim da idem po prirodi, tako da možda ću da uzem neki terenac, neki polo, naravno, nemam ja, mislim, nemam nešto para da sad ja kupujem neke skupe automobile, nego neki jeftin koji se jeftino održava, neću ja sada idem, pa ne znam, na GPA-de i šta ja znam, nego tako da imam da odem na neke, kad idem na planinu, da odem u prirodu, da ne moram da nikog da zove, da mogu ja da idem kad ja hoću. I tako. Tako da, eto, to su neki automobili koje ja volim. Inače, da živim u Beogradu, verovatno bi vozio neki Fiat Seicento. To sam vozio, ja moj prijatelj imao Fiat Seicento. To je mali auto, da kakav. S njim možeš se proučiš gde hoćeš. Znači kako, ko zmija. Mali, znači auto treba da bude u funkciji posla koji radiš. Sad ima ovaj moj prijatelj što je trgovački putnik, on ide, obilazi, pravi velike pare i njemu treba dobar auto. On vozi, razumeš, mečku sa nekim jastucima, nešto, razumeš, da mu bude prijatno. I on sedne u kola, ode za Švajcarsku. To je za njega kao dobar dan. Dobar auto. Ne umara se. Tako.